List Danas je u današnjem broju objavio da je višegodišnji postupak pred Privrednim sudom u Beogradu dobio epilog. Država mora da plati 650 miliona dinara SOS kanalu. Hronologiju događaja u dokazivanju istine u borbi sa vetrenjačama u ekskluzivnoj izjavi dao nam je Dragiša Kovačević, vlasnik SOS kanala. Još 2006. godine kad se SOS kanal javio na konkurs, mi smo se dobro pripremili i na konkursu smo, ako tako mogu da kažem, pobedili, jer smo dobili tri frekvencije u Beogradu, pored ostalih i 36. kanal. Dva ili tri dana po dobijanju frekvencije, mi smo odmah uočili, jer su nam se ljudi javljali svih delova Beograda, da imaju smetnje i u tonu i u slici. Mi smo brzo intervenisali, tražili, zvali, međutim niko se na te telefone nije javljao, da bismo posle mjesec ili možda dva mjeseca konačno uspjeli da napravimo neki kontakt sa ljudima iz RRA. Oni su nas uputili na RATEL i od tada počinje naša prepiska. U junu 2007. godine od strane Jankovića, direktora RATEL-a, smo dobili pismo kome nas on obaveštava da je kontrolni centar RATEL-a izmerio mogućnost da se taj kanal koristi. I evo pročitat ću šta piše. Kaže, odgovarajućim istraživanjem koje obavio naš kontrolni centar, potvrđena je konstatacija na 36. kanalu da je nivo polja rumunske stanice, koji radi duži niz godina, ovo je bitno, duži niz godina po planu rešte, osjetno povećan, što nedvosmisleno prouzrokuje povećanje upotrebnog polja vaše stanice. Naše stručne službe smatraju da je navedeno povećanje nivoa rumunske stanice nije u skladu sa ranije donetim međunarodnim planom i u tom smislu će kontaktirati rumunsku administraciju. I pazite, posle toga je bilo logično da oni reše taj problem. Međutim, oni više nisu odgovarali ni na kakve naše pozive, niti bilo šta. Mi smo u sljedeće godine, negde u februaru mesecu, previli tabak i tužili RATEL i RRA. I šta se desilo? Na sudu su ti isti ljudi, dakle, taj Janković tvrdio da je frekvencija tačna, ispravna, da to nema nikakve veze, da to ja haluciniram. Kad sam ja izvadio ovaj papir i sudija kada je video, on je, naravno, nije se ni setio da je takvu potvrdu, takvo pismo poslao. E, i od tog trenutka počinje naš rat. Umeđu vremenu, naša borba, ako tako mogu da kažem, umeđu vremenu RRA je pokazao dobru volju i zakazali su jedan sastanak na kome su bili predstavnici RATEL-a, RRA i SOS kanala, i oni su pokušali da nađu neko rešenje. Međutim, iz RATEL-a su rekli, ne, mi nemamo mogućnost da rešimo, niti želimo da rešavamo, ako im se ne dopada, neka vrate frekvenciju. Naravno, vi ne možete vratiti frekvenciju, jer frekvenciju ne kupujete na ulici, ne možete kupiti u nekoj fabrici ili u nekoj firmi ili nekoj prodavnici, nego na javnom konkursu. Znači, da smo tada vratili frekvenciju, mi bi praktično prestali da postojimo posle 10-12 godina koliko smo već bili u etru. E, od tada 20 ročišta je bilo, na svim ročistima su se pojavljivali njihovi advokati, jedni, drugi, treći. Umeđu vremenu je sud naložio da se obavi veštačenje. Veštak je dao 3-4 različita izveštaja, jer su oni stalno imali neke primedbe. Na kraju su tražili da elektrotehnički fakultet vrši merenje. Sud je to odbio jer je to sukob interesa, s obzirom da 3-4 ljudi iz RATEL-a radi na elektrotehničkom fakultetu. Međutim, ja sam tada rekao da ne, nemam ništa protiv, jer niko to ne bi mogao drugačije da ustanovi. Vi danas, ako uzmete i uključite 36. kanal u Beogradu, imate signal rumunske televizije kao da ste sred Bukurešta. Dakle, tu čak nije potrebno bilo veštačenje. Veštak finansijske struke odradio svoj posao i konačno, ovo je treći sudija. Jedan sudija bio, pa drugi, pa treći. Svo troje sudija su predlagali dogovor, predlagali su mirno rešenje, na čemu sam ja insistirao. Međutim, ljudi u RATEL-u su bili toliko osioni, toliko bezobrazni, toliko bahati da nisu čak hteli da razgovaraju. U jednom trenutku kada je njihov advokat bio onaj bivši šef BIA Rade Bulatović, on mi je čak posavjetovao da se ja manem ovog ćoravog posla, jer kaže, kako misliš da dobiješ državu, pa država je jača od svega i ti naravno ne možeš da dobiješ ovaj spor, i misli da su ga čak zbog toga angažuje da bi me uplašili sa njim. Međutim, naravno, ja nisam od toga odustao. I evo sada rezultat svega toga. Ipak, što kažu, postoji pravda u ovoj državi. Postoji pravda u ovoj državi. Ja sam sada zadovoljan. Naravno, ovo je prvi stepen.
oni će se verovatno žaliti što se od njih može očekivati, međutim tu se ništa ne može promeniti, može samo da taksimetar dalje radi i da se ta suma povećava, jer je ovde situacija vrlo jasna i tu nema nikakve dileme. I RTS i Rater i Veštak su potpuno isto konstatovali da je kanal koji je dodajen sa kanalu neispravan, da on ne funkcioniše i da naravno kao takav kanal nije ni smeo da bude dodeljen emiterima. Ja sam danas za neke novine, pošto su me danas zvali sa svih strana, upravo rekao da ovo nije jedini slučaj i ovo je poslednje upozorenje i upozorenje za državu koja je određenoj grupi ljudi dala mandat da mogu da upravljaju ovako značajnim resursom kao što su frekvencije. A to su ljudi iz RATEL-a. Oni se kriju iza te reči nezavisno i misle da su nezavisni ni od koga. Oni su i tužioci i sudije. Ja sam spomenuo slučaj KTV televizije. To je sličan primer. I taj slučaj će biti vrlo brzo rešen, sasvim sigurno po analogiji u korist KTV-a, jer je maltene identična situacija. Ovaj problem ne bi bio rešen da se umeđu vremenu, što kažu, nije promenila klima u Srbiji. I ti ljudi koji su žarili i palili u RATEL-u su došli sada u situaciju da više nemaju podršku koju su imali. E šta je sada moja poruka i poruka ovih ljudi koji sada prenose ove informacije? Da se nadamo da više ovakvi ljudi ne mogu da sede na ovakvim odgovornim mestima. Moram da budem iskren, RRA se veoma korektno poneo u slučaju SOS kanala. Oni su čak u dva ili tri navrata tražili mirno rešenje i pokušavali da urazume ljude iz RATEL-a da je potpuno iluzorno dalje da se ova stvar na sudu traži rešenje. Međutim, oni su to odbili i sada sasvim jasno da je sud doneo ovakvu odluku kakva je bila za očekivanje. Podsećanja radi, Republička agencija za elektronske komunikacije je i televiziji KTV dodelila neispravan kanal i posle potvrde od rumunske agencije Ankom iz Bukurešta da 7. VHF kanal ne može biti korišćen u Zrenjaninu bez prethodne međunarodne koordinacije i nadzora Ženevskog ugovora iz 2006. godine. Republička agencija za elektronske komunikacije nije postupila po zakonu o telekomunikacijama član 82 stav 1 tačka 3 i nije izvršila zamenu neispravnog kanala za ispravan, a nije dostavila ni analizu da od 21. do 69. kanala nema ni jednog kanala za lokalnu radiodifuziju. Tako da je i KTV televizija tužila Republičku agenciju za elektronske komunikacije za naknadu štete zbog dodeljenog neispravnog kanala. Republička agencija za elektronske komunikacije je i SOS kanalu i televiziji KTV dodelila međunarodno neiskoordinirane frekvencije i zbog dugogodišnjeg negiranja svoje greške oštetila budžet Republike Srbije.